Mislim da sednica normalno posle letnje pauze, obično je to u septembru mesecu, evo, ovaj put je već i kraj septembra, ali to ne znači to vreme mnogo, bitno je da sednica bude održana i da se donesu odluke, one koje su bitne za funkcionisanje gradske uprave, da kažem tako. I ovaj put, sa početkom u 9 časova, 29.9. biće početak sednice, pored onoga usvajanja zapisnika i tako dalje, one startne osnove, onoga početka, ide usvajanje izveštaja o odluke o budžetu grada Pirota za prvih 6 meseci, to je jedna obaveza zakonska koja mora da prođe kroz Skupštinu i to ćemo mi normalno da i održimo i da tu tačku završimo. Suština te tačke jeste da se pročešlja ono sve što je urađeno do sada i koliko sredstava je utrošeno i tako dalje. Obično se tu vidi koji su bili prihodi, rashodi i tako dalje. Znači, to je suština, ali to se već nešto desilo i da se vidi da li je to programski, planski rađeno ili nije i tako dalje i tako dalje. Znači, nešto uobičajeno. Zatim imamo predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj. Njihov program počinje negde sad, početkom septembra meseca, za razliku od budžeta koji kreće od nove godine. Njihov je program i planovi svi uopšte, oni su negde jesenji, da kažem tako, septembrski, sa početkom polaska dece u vrtić, tako i ovoga puta, pa ćemo da čujemo njihove planove i programe. Normalno, pre toga postoje komisije, postoji veće koje, da kažem, sve to na neki način filtrira, i onda ide na Skupštinu ono što je srž svega toga i odbornici su ti koji će da kažu još dodatno šta, možda nešto treba dodati, oduzeti ili za nešto glasati, a za nešto ne. To je znači suština toga. Imamo odluku o određivanju maksimalnog broja zaposlenih. Vi znate dobro da smo mi u jednom periodu imali 30 i nešto ljudi manje upoštenih na teritoriji grada Pirota prema programu Vlade Republike Srbije. I ta kvota koja je bila onda data, znači broj 30 je nešto umanjeno, očekivali smo da nam dozvole da tu kvotu popunimo, jer je i potreba. Nije popuna, da kažem, u samoj opštini neka administrativna, već je suština da se popuni u javnim preduzećima, pošto je to jedna celina, da tamo gde je to potreba, kao što je u komunalcu, kao što je u vodovodu, kao što je u toplani, kao što je deponija i tako dalje, da se ta potreba popuni, međutim došlo je do nečega sasvim obrnutog, drugačijeg, da nam još se smanjuje za 30 ljudi otprilike i tako da je sad ta naša kvota ukupna 705. Normalno nećemo da otpuštamo ljude koji već tu rade, nego ćemo po osnovu onoga prirodnog odliva ko u penziju, bilo kom delu, da li u javnom preduzeću, da li iz same ustanove i kulture ili bilo gde, znači to će se sve smanjivati na taj način da bi postigli tu kvotu od 705 i normalno moramo doneti takvu odluku na Skupštini. Nisam zadovoljan, da budem iskren, sa takvim načinom, jer smo, kažem, očekivali da dobijemo, da popunimo, za razliku od mnogih opština koje su imale viškove po 100-200 ljudi. Mi smo imali i manjke i poštovali sve do tada, taj prijem radnika, ispada da smo na neki način sad kažnjeni za sve to što smo poštovali zakon. Šta će oni tamo da urade, ovi drugi, ne znam, ali evo, kod nas je takva situacija i mi ćemo morati da je ispoštujemo i normalno da takvu odluku donesemo. Dalje imamo odluku o utvrđivanju zona obaveznog investicionog održavanja, vrlo interesantna tačka dnevnog reda. Čućemo predloge odelenja, čućemo predloge svih prisutnih. Suština je u tome da se zonira grad, da se to vidi i uže jezgro centra i koji su to interesi, prvo energetski, drugo vizualni, da dovedemo pogotovo ove zgrade koje već ih imamo i koliko ih god imamo u neko stanje, da one lepše izgledaju, da bude ta energetska efikasnost efikasnija, mnogo što sigurno svakome stanovniku, stanaru tih zgrada doprinosi.
A koliko ćemo u svemu tome uspeti, to ćemo da vidimo, jer to sve zavisi od samih stanara, pošto oni treba da učestvuju i to je normalno da oni učestvuju, jer su oni vlasnici stana. Mi sigurno hoćemo da pomognemo, onoliko koliko je to moguće, zato se pravi i ta zona i prioriteti i tako dalje, pa ćemo da vidimo u toku naredne godine, verovatno u ovoj godini sigurno nećemo započinjati ništa, ali u toku naredne godine pretpostavljam da ćemo početi negdje s proleća i da vidimo koliko to mi sredstava imamo, pa onda da ovaj nešto krenemo u neku realizaciju.